Marko, u tvojoj karijeri je bilo i radosti i tuge. Ne bih da se bavim patetikom, ali rekao bih da sada pri kraju karijere da si doživljavao lično ti mnogo toga što napada i tvoju ličnost i tvoju ekipu i fudbal i tako dalje. Ne bih da vas opterećujem time pred utakmicu sa ekipom Inđije, ali eto, kako kaže trener Lazarević, nada poslednje umire. Toliko toga smo i dobili, toliko toga smo izgubili, toliko toga smo istrpili, a ipak još uvek imamo neku nadu da možemo da ostanemo tamo gde nam je mesto. Pa ja bih više o tom sportskom delu. Upravo to. Mi moramo u kući da igramo napadački fudbal onako kako smo navikli Piroćance. Mislim da i naša publika zaslužuje da se mi oprostimo pobedom od ovog prvenstva, a vidjet ćemo da li će ta pobeda nama značiti nadu i borbu za opstanak u zadnjem kolu ili će to već biti oproštajni meč u ovoj ligi. Ali u suštini mi ne smemo da gledamo tabelu, moramo da se koncentrišemo na Inđiju koja je vrhunska ekipa, koja dugi niz godina igra zajedno i prošle godine smo igrali odlične duele sa njima, jako ih poštujemo. Tako se i spremamo i sve misli su usmerene da dobijemo tri boda i da neku nadu produžimo do kraja prvenstva. Ja sam malo pre Urošu poželeo da i iduće godine kao mlad čovjek igra u belom dresu, a tebi ću poželiti da ako si odlučio da se oprostiš od fudbala, da se oprostiš kao kapiten prvoligaške ekipe. Pa ja se nadam da će tako biti, bilo bi to fenomenalan oproštaj, ali u svakom slučaju mislim da treba pobediti Inđiju i mislim da će biti lep oproštaj i sa pobedom u prvoligaškom rangu kući. Ja sam stvarno svojom karijerom prezadovoljan. Naročito igram u Pirotu, vratio sam se u pravim fudbalskim godinama iz Radničkog iz Niša, sa 28-9 sam bio tu. Bilo je puno radosti, bilo je puno tuge, ali mogu da kažem da za ovaj period uvek smo imali odličnu ekipu, odlične stručne štabove, uvek igrali napadački fudbal i eto možda na kraju mi je žao što i ranije nismo igrali prvoligaški rang, ali nećemo o tome, opet kažem, najvažnija je subota, najvažnija su tri boda protiv Inđije, najvažnije je da pobedi fudbal, a mislim da smo mi u tome pravi i eto, pozivam navijače da dođu u što većem broju, da se oprostimo od ove sezone, neću da kažem od prvoligaškog ranga, od ove sezone na najbolji način. Marko, polako, oproštaj u svemu ostalom, o karijeri ćemo jednog dana lepo da se ispričamo. Interesuje me, ti si čovek od iskustva. Kakva je atmosfera u svlačionici? Da li su momci zabrinuti? Ima li u njima nekog inata, želje da pokuše? Jeste da ne zavisi sve od vas. Naravno, ćemo pratiti šta se događa u meču Temnić Sloboda, ali šta osjećaš u svlačionici? Nije ti prvi put. Pa ne, sigurno osjeća se pozitivna energija i momci će sigurno dati sve od sebe da zabeleže pobedu. Nekako imam utisak da se stvara atmosfera otprilike kao protiv Tabana kad smo ulazili, da nešto mora da se dobije da bi nada trajala. Tako da gledamo tu prvu utakmicu protiv Inđije. Mislim da momci koji su zdravi i koji su bez kartona spremni da igraju, da će da daju maksimum i nadam se da ćemo da dobijemo Inđiju, pa ćemo da vidimo kako će drugi rezultati da dođu i kako će da se odvija prvenstvo do kraja. Marko, ako bude oproštaja, onda ponovo na kraju želim ti to da se oprostiš kao kapitan prvoligaške ekipe. Neka je sa srećom. Hvala. Srećno. Hvala.